Doziraš sebe u odnosu sa drugim ljudima s obzirom da se baviš ovim poslom i da nekako svi žele nešto od tebe? Iskreno, u poslednje vreme sam počela da doziram jer mnogo mi sveta okruženje. Ljudi su se jako promenili i to sad vidim i od kad sam izbacila album i sve nekako vidim stvarno da su se promenili, pa i zbog uspeha i možda i zbog ljubomorni i nekih drugih stvari. Jednostavno to sam počela da doziram i jednostavno ko mi ne prije ako osetim malo negativu, sa mnom neće pričati. Ali, samo ću ti reći, od kad mi je izašao album, 5 ljudi mi je čestitalo sve sestrade, tako da, eto, to ti je dokaz koliko ljudi vole mene i koliko podržavaju mene i koliko njima ne smeta u stvari moj uspeh. Jel te vređa to što se možda neki ljudi, ili te razočarao možda nekog koga si očekivala? Ne, nešto tako, očekivala sam od nekih ljudi, naravno da me možda razočaralo i to povredilo, ali to je moja lekcija, meni su svi već 5-6 godina koliko su me sad i pričali da će doći do toga. Ja im nisam verovala i mislila sam da će ta neka dobrota pobediti u tim ljudima, ali pošto je očigledno da nije pobedila, morat ću ja da se okrenem tako i da dobiju sada 2 puta gore od mene.